ovde dosadno. Ćao! Imam rešenje za sve tvoje probleme. Ali ja nemam probleme. Gde bi želeo da odeš? Ja nigde ne bih volao da idem. Šta bi volao da vidiš? Nešto iz prošlosti. Probaj i vidjet ćeš. Idem. U Čikagu smo, 20. godina, 20. veka. Wow, kako ovo dobro izgleda. Pipi još jednom ovu karticu. Sad mi više nije dosadno.